Dobrodošli u emisiju Razgovor s povodom. Povod za naš razgovor jeste sveža predstava koja je baš na ovoj sceni, Heroj nacije Niškog narodnog pozorišta, ali pričam uopšte o glumi, o životu, o svemu onome što nas okružuje, o umetnosti koja nas leči. Zbog toga je naš dragi gost, mladi glumac Uroš Milojević, pronašao vremena malo da nam objasni šta sve on radi u ovoj predstavi, ali šta uopšte radi u celom regionu. Kažu da je on jedan od najzaposlenijih glumaca. Hvala ti što si pristao na razgovor sada ovde između proba, premijera, predstava, svega ima. Pa prvo hvala vama na pozivu. Ja stvarno, mislim sad to zvuči kao floskula, ali ja stvarno gledam vašu emisiju, odnosno tvoju. Nekoliko stvari si spomenula da jesmo u probama, ali prosto taj, kako da kažem, proces proba se već završio, kako bih rekao. Da, predstave Heroj nacije po tekstu Ivana M. Lalića u režiji Spasoja Ž. Milovanovića. Ja bih rekao nekako na početku nešto o predstavi u smislu kad je napisan tekst, na primjer. I mi smo sada na sceni, malo vam krademo. Jeste, da, da. Između dve premijere, da. Jeste, između dve premijere, da, bukvalno. Da, Ivan Lalić je taj tekst napisao, ako se ne varam, početkom 2000-ih, 2005-2006, kada su otprilike, s obzirom da je jedna od tema ovog komada, koji u osnovi nekako komedija, realistična komedija sa možda nekim, kako da kažem, a možda čak da se podvede i pod crna komedija. On je to napisao, kažem, 2005-2006. kada reality programi, kao nešto čime se bavimo čime se Ivan Lalić bavi kroz tekst i mi kroz predstavu, kad reality programi nisu bili toliko, kako da kažem, tražim reč, nedostupni, ali u ovolikoj hiperprodukciji, kako bi to rekao. Upravnik, koji je u ovom slučaju i reditelj ove predstave, to je režirao već dva puta u Aleksincu i u Pirotu i te predstave su takođe prolazile uspešno pre nekih otprilike 10 godina, malo više u stvari. Međutim, neverovatna stvar je tada je ova tema uopšte realitija i to gde nekako prestaje, gde kreće stvarnost, a gde prestaje i gde nekako ulazimo u taj reality. Da, prepliče se. Da, da, pa nekako se stvarno prožima. Nekako je najaktuelnija danas, rekao bih. Mislim da su se programi stvarno, naravno čast izuzecima, ali mislim da prosto dosta programa ima koji su uglavnom baziraju na reality show programima. I onda smo mi, naravno uz Spasoja, uz reditelja, pokušavali da se i mi, kako kažem, u izvedbi, u igri, u glumi, igramo svim tim temama. I to vas uvlači i sada, kao što pričamo, da, često se prožima i život, i umetnost, i realnost, i sve ono što mi gledamo i menja se uopšte perspektiva. Šta, kako se gleda, šta. Koliko ti je sad nešto to drugačije, novo? Možda si saznao nešto i o vama svima i kroz taj put kada pripremate predstavu. Koliko se glumac sam gradi, a koliko kao uopšte ličnost? Da, ja mislim da je jako važno da, naravno, bez obzira da li je neko glumac, nego da li u bilo kom poslu, da prosto, mislim da je jako važno da svako od nas individualno želi da radi na sebi. Mislim, to takođe zvuči kao jedna fraza, ali to je ozbiljno težak posao zapravo. I to sam nekako relativno skoro shvatio, ne na ovom procesu, nego prosto, kažem, u životu. A što se tiče konkretnih proba, ja sa nekim kolegama koji ovde igraju, pobrojao bih, dakle, Snežana Petrović, Jovana Golubović, mlada glumica, još uvek isto kao ja, Dragiša Veljković i Dragan Boža Marjanović. Samo bih volio da kažem da je ulogu Budimira Životića, koju sada igra naš kolega Boža, upravnik Leskovačkog pozorišta,
Mada znam da to gledoci već znaju, trebalo da i igrao je Dragoslav Savić Safa. Desilo se šta se desilo. I ono u što sam ja siguran da nekako Safu, iako ga ne znam toliko kao moje starije kolege, kao na primjer Snežana, Dragiša i mnoge kolege koje nisu u predstavi, a iz pozorišta su, nisam verovao zapravo koliko sam nekako bio vezan za njega. Posebno što mi je u ovoj predstavi, što je trebalo u ovoj predstavi da mi igra oca. I zaista mu hvala na svemu. Mislim, ja sam to morao da kažem samo. I eto, toliko se u stvari prepliću realnost, život s jedne strane i pozorište kao nešto što svi ovi spomenuti ljudi i ja najviše volimo. I to je dokazao i ovaj vaš proces pripreme i sama publika, tu se gubi tak osjećaj jer decenijama ga znamo, da. Gledamo, uživamo uz njega i sada kada nas on možda gleda sa nekog boljeg mesta, svi ćemo i da aplaudiramo za njega. Pa jeste. Dalje je deo pozornosti. Jeste, evo, naježio sam se stvarno. Jeste. I mi zaista nekako, cela ekipa, ne mislim samo glumci, nego i, što mislim da je jako važno, i tehničko osoblje, i marketing, i prosto svi ljudi koji su iza scene, inspicijent, tonac i tako dalje. Mislim da stvarno, siguran sam, mi ne moramo ni da pričamo toliko o tome, iako pričamo o i tom događaju, i o Safi na kraju krajeva, ali nekako u pogledima znamo da dok traje proba, kada smo mi na sceni ili čekamo sledeću scenu, ili da je on stvarno tu. Mislim, stvarno. Zbog toga je ova predstava specifična i zato i preporučujemo svi oni koji ne mogu tokom premijera i prvih proba, kada jesu uglavnom karte razgrabljene, da u nekim narednim reprizama svakako dođu i pogledaju i, kao što sam rekla, poklone još jedan aplauz. Svima vam, naravno, ali i Safi koga. Da, tako je, pa premijera i prve reprize su, kako da kažem, znači od juče, pa narednih 5, 6, 7, 8 dana, ja mislim, doduše ne samo u Nišu, mi imamo već zakazano gostovanje u Kragujevcu na festivalu na Joakimovim danima, pa onda u Leskovcu 18. pa onda u Kraljevačkom pozorištu 20. Ja mnogo volim moje Kraljevčane, tamo sam igrao jednu drugu predstavu i tako dalje. I naravno, ne znam, imam i reprizu i ovde i 16. i 14. Tako da ima još uvek, mislim, karte jesu razgrabljene za premijere, ali za reprize ih još uvek ima, tako da svakako pozivam gledalce da dođu. Samo da dodam, spomenuli smo naravno Safu i ceo taj događaj i to koliko nam je značio, da ne bismo priču samo odvukli u tom pravcu. Predstava je, da ponovim, komedija. I nekako je i nas to, po znacima navoda, lečilo zbog tog događaja. Mi smo već, naše kolege su već gledale i neke probe, generalne probe i tako dalje, tako da utisci su i našim kolegama. Naravno, uvek postoje neke sitne zamerke, ali sad da se ja pozovem na ono čuveno, mislim, dobra predstava ima 1000 mana, loša predstava ima samo jednu, loša je. E sad, ja kažem, ja se nadam i nekako u sebi još uvek mislim da je ovo dobra predstava i da prosto ona će tek da se nekako slegne i krenuće njen život. Ali predstava je zaista jedna dobra, dobra komedija. I svakako preporuka za publiku, ali niška publika, ali i publika u regionu voli i predstave ove, ali stvarno smo željni. Prošli smo kroz neki period kada nismo izlazili, nismo imali mnogo kontakta uopšte sa nekim, sa živom scenom, tako da sad nam baš fali i dolazimo svakako. A i to osjećate, pretpostavljam da vam je falilo tokom ovog perioda kada smo, hvala Bogu, da smo ostali živi i zdravi, ali da se sada sve vraća malo i da nam svakako umetnost da nas leči. Pa da, mislim, ja se isto nadam da je najgore iza nas, kako bih rekao, po pitanju COVID-a, pandemije i tako. Tako da,
nekako uvek i kad svi mi dajemo i izjave ili gostujemo po emisijama, uvek se nekako desi ta rečenica, mislim, kao naš odgovor, evo, konačno smo se vratili. Ali sad to nekako vraćanje, sad već traje mesecima unazad, jer opet neke mere, ovo ono, naravno, mislim, i treba da budu, sve to stoji, ali ono što govore i moje kolege, ne samo iz ovog pozorišta, je da su zaista ljudi i u bioskopima i u pozorištima stvarno najbezbedniji, mislim. Ljudi gledaju predstavu, gledaju pravo u scenu, nema tu nekih ni pričanja u toku predstave, kažem, između sebe postoji taj raspored sedenja, dezinfekcija, tako da i mi se osjećamo sigurnim. I da, kako ne, trebalo nam je, mislim, kako da kažem, mi smo tu da proizvodimo predstave, mi smo glumci samo dok smo na sceni. Bez vas, bez publike, mi nismo glumci, mi smo samo tu, mislim, prosto nemamo našu osnovnu delatnost. Kada pričamo o tome, u stvari izbili od početka, nam je gluma jeste jedna od glavnih tema. Kada kažeš glumac, šta sad to za tebe znači iz ove perspektive? Od onoga kada si počeo prvi koraci, jesi još uvek mlad glumac, to smo se dogovorili. To smo se dogovorili pre možda. To smo se dogovorili, to nema dalje. Kako ti se sada čini, šta je za tebe sada gluma u ovom trenutku? Život, deo života, nešto što je moralo da se desi? Ja mislim... Te izabrala ti nju? Pa ja imam možda malo drugačiju priču, da tako kažem. Ja se nikada nisam bio ni jednom amaterskom pozorištu. I meni je žao zbog toga. Ali to je prosto zato što nisam shvatio na vreme šta volim, mislim. Tako da ne znam, rekao bih da, ne znam, da je možda gluma mene ipak našla. Mislim, a sada ako to... I opet kažem, mislim, stalno to ponavljam, i to će možda da zvuči kao floskula, ali, mislim, gluma. Ali pozorište, pre svega, od svih ostalih medija, filmova, serija, za mene jeste život. Mislim, ja stvarno bez toga ne bih mogao, i kada bih, u smislu, ne samo da sam ja na sceni, da ja radim taj posao, nego i da gledam predstave. Jednostavno, ne bih mogao bez toga. To nije stvar, verovatno da jeste i toga, ali nije samo stvar navike, nego prosto, stvarno mislim da je to potreba. I mislim da je generalno kod publike koja je ljubitelj pozorišta, da je kod njih takođe potreba. A za mene je ovo stvarno sve, naravno, uz porodicu i tako dalje. Ali prosto ako pričam o tom profesionalnom smislu, za mene to je nešto što me najviše raduje. I što ispunjava? Apsolutno, apsolutno. Onoliko, stvarno. Kada kažu mlad glumac, ali i kada neko se raspita o tebi ili kaže, ali on jeste jedan od najzaposlenijih mladih glumaca, to jeste privilegija, naročito u ovo vreme, kada audicije, kada je sve u nekoj brzini, kada se neki ljudi poznaju, a neki ne. Ti glumiš u više pozorišta, u više gradova. To jeste dobro, naročito u početku, kada se čovjek kali. Kako dolaziš do tih uloga? Šta sad to znači za tebe? Tebi pretpostavljam da sada nije to teško. Da uskačeš i da budeš svuda stalno, ali to jeste dobro. Pa ja isto mislim da je dobro nekako. Ja imam 30 godina kada već pričam o tome da li sam mlad glumac ili ne, pa neka publika, neka gledaoci kažu. I diplomirao sam 2015. godine. Tako da ovim poslom se, ne znam da računam, 2021. znači koliko, 6 godina. I to naravno da nije sad koliki period vremenski, ali sa druge strane zapravo nije ni mali. Mislim, ja sam imao s jedne strane stvarno tu sreću da sam počeo da, kako da kažem, se da profesionalno igram predstave od kraja četvrte godine akademije, fakulteta. I, kažem, imao sam tu sreću da nekako nisam imao pauzu u radu. E sad, s jedne strane, takođe, kažem, apsolutno je sreća u pitanju, a sa druge strane, me nekako uvek glupo da ja sad kao pričam o svom talentu i ne ja u smislu koliki je taj talent. Ili da svi mi, ljudi koji su za nešto daroviti, za šta god, koja god da je to oblast, da govore o talentu. To je nešto
nebitno da li mi verujemo, da li smo verujući, kako bih rekao, ali to ipak jeste dar, tako da to mi nismo zaslužili, mi smo to dobili. I zaista mislim da, ja se stvarno uvek referišem na to, meni je davno Vesna Trivalić, glumica koja je i moja koleginica i moj stvarno dobar prijatelj, koja sam stvarno divne stvari naučio, da reč dar, kada se pročita sa leva na desno, sa desna na levo, da je to rad. I da mi je to rekla rani, ali dobro, tako da meni je u stvari divno što ja igram i u, kažem, i u Kraljevačkom pozorištu i igrao sam i u Kruševačkom pozorištu, igru u Subotici, doduše ne u pozorištu, u nekoj drugoj produkciji, i u pozorištu Slavije, u Bitofu i tako dalje, i ovdje u pozorištu Lutaka, i nekako to je sad već veliki broj ljudi, mislim na kolege sa kojima sam radio, ali ne u smislu sad kao punim CV, pa eto sa kim sam, nego prosto sam od njih svih učio. I meni je to jako važno. I ja stvarno mislim da se ovaj naš posao, i verovatno svaki u stvari posao, da ne mistifikujem, naravno svi mi završimo neke fakultete koje god da je, kažem, zanimanje u pitanju, ali posao se uči kroz posao. Tako da ja mislim, u meni stvarno onako je ogromna želja za učenje. Mislim, ja, to ne znači da sam ja sve naučio, to je daleko od toga. I daleko od toga što bih ja želeo. Ali mi je najdraže što imam tu želju. I iskreno, ume da bude teško u smislu tih putovanja koje si spomenula. Ovaj grad, onaj grad, pa si danas ovdje igraš dve predstave, pa onda putuješ i tako dalje. Ja ne vozim još uvek, to ću kada se budem zaposlio za stalno. ali, ja kažem, ume da bude teško, jer stvarno nekad ne znaš da, ali stvarno se nekad ne zna gde ideš sutra i na koju probu, na koji si probi preko sutra, tako, ali je, ja mislim da je to blagoslov. Stvarno. Jer, stvarno to kao mislim. Što kažeš, iz odnosa sa kolegama se mnogo uči, neke razmene energije, iskustava, ali i ti si čuo do sad i da neki eminentni umetnici i glumci nisu imali angažmane godinama. Da, da. Ne zato što su oni loši, već se tako dešavalo nešto. Tako da, kao što kažu, koristi se nešto kada se, ali i kada je čovek uporan i kada zna svoj put, apsolutno zna šta ga čeka. Pa da. Jeste, mislim, da, ja nekako sebe sam uvek, odnosno nisam sebe uvek, nego i dalje se trudim da svi mi uvek upotrebljamo reči, kažem, svi mi, ambicija, ali nekako retko ko, ili bar to moje zapažanje, možda nisam u pravu, upotrebljava i termin potencijal. I ja sam se stalno, ne stalno, už neću pričam u prošlom vremenu, plašim se i sad, u nekom sam konstantnom, kako da kažem, odgovornosti ili možda nekoj vrsti straha da ne budem od onih da ostanem samo na ambiciji. Mislim, ima toliko ambicioznih ljudi, volio bih da imam i neki potencijal. Čisto da ne bi ušao neki kompleks. I onda nekako se trudim da... Mislim, umeju da budu to strašni, kako da kažem, lomovi. Nije ovo, ne kažem, ja stvarno izbegavam da mistifikujem. Ovaj posao jeste drugačiji. I da, neke moje kolege ga nazivaju pozivom. I donekle to jeste poziv neki nekako iznutra, nešto što te privuče, što te nekako zove. Ali nije jedini, mislim, kako da kažem. Mislim, i onda se nekako uvek trudim da prosto... da i kada mi se desi neka vrsta, ne znam, i egotripa i tako dalje, čudno je, mi smo svi izloženi jedni pred drugima i sve to, da, ništa što ljudsko nije mi strano, ali nekako se trudim da, ne kažem da uspevam, ali da savladavam sve to, da prosto da, i malo pre kada sam rekao da dosta učim od kolega iz svih ovih pozorišta koje sam spomenuo, ne samo o samom poslu, nego nekako što mislim da je čak i važnije, o etici, o odnosu prema partneru, kolegama, poslu i ne samo kolegama, mi smo svi kolege. Mi zaista, ja to stvarno mislim da u ovom i bilo kom drugom pozorištu, svi zajedno, ljudi koji su iza scene, kao što sam rekao malo pre, inspicijenti, tehnika, marketing, mi svi radimo za istu ideju, za ona dva oka tamo u publici i bez njih oni su zaista važan segment pozorište. Mislim da ljudi koji se nađu
kako kažem, sa ove strane, na ovoj nekoj stolici, da za nekako, mi ih ne iz želje da oni nisu bitni, ne, mi znamo da su oni nama bitni, ali nekako ih podrazumevamo. To je kao sa onim, mi shvatimo da imamo struju tek kad je nemamo i koliko nam je lako. Tako da, stvarno mislim, ja te svoje kolege posebno u ovom pozorištu jako poštujem, izuzetno ih poštujem i jako ih cenim i bez njih vrlo malo toga bi zapravo publika i mogla da vidi. I cela magija ne bi postala. Ne bi, zaista ne bi. Bez svetlomajstora, tonmajstora i inspicijenata i tako dalje. Mislim, zaista želim da ih spomenem. Mislim, izvini što oduzimam vreme. I to je sve priča koja se uklapa u ovu našu temu. Da, krojača i tako dalje. Apsolutno, da, naravno. I sve ih pozdravljamo. Da. I publika često možda nema osjećaj ko sve stoji, ali mnogo više desetina ljudi stoji iza jedne predstave u odnosu na nekoliko ljudi koji su tako, baš evo, na da. Sceni eksponirani. Pa evo, mislim, naravno postoje one predstave koje su ansambl predstave gde ima 20 ljudi i ove gde nas ima, na primjer, petoro kao u Heroju nacije, a iza scene ima 15-ak ljudi i ti ljudi zaista zaslužuju stvarno jedan ozbiljan aplauz. Svakako i za ovu priču što si nam sad ispričao, ti zaslužiš aplauz, ali kao što si rekao da možda nekad, naročito mladom čoveku, pre svega mladom čoveku, a onda i mladom glumcu, dođe do toga da se vine malo, da bude popularniji u odnosu na neke druge svoje kolege ili na svoju generaciju. Šta je to nešto što bi trebalo da te drži da budeš i na zemlji, da ne odletiš i da te ne povuče to pa da si sad ti neko mnogo bitniji od drugih, a to jeste takođe bitno i kada pominjemo etiku i uopšte za tvoj dalji razvoj. Da. Šta ili ko je to? To je ono što sam rekao na početku, mislim da je to ozbiljan rad na sebi. I ono što sam rekao malo pre, da podrazumevamo neke ljude. Ne možemo da ih podrazumevamo, moramo da osvestimo svi mi ljudi, ne samo mi glumci, ali kada smo kod mladosti, jel? Da prosto, mislim da je to stvar izbora. Da nekako osvestiš kod sebe i da izabereš da su svi podjednako bitni, kao i ti. Znači da je taj, kako da kažem, garderober, taj neki garderober, kažem namerno neki koji god ovde ih ima nekoliko, pa da on odgovara za moje jedno dugme i on to radi fantastično, predano i tako dalje. I kada nekako to osvestim, onda mislim da nema uopšte mesta tome da se neko, što bismo rekli, voznese sad, ne znam koliko. Naravno da prija. Ja nisam mnogo snimao, nisam imao mnogo. Jesam, ali to su uglavnom, kako da kažem, kad kažem mali projekti, mislim diplomski filmovi ili ispitni i tako dalje, studentski, par serija, ali ne toliko vredno pomene, kako bih rekao. Serije jesu dobre, ali moje uloge su male u tom smislu, da se producenti ne naljute. Ali opet kažem, ja pozorište stvarno najviše volim. I naravno, možda bi se, i mislim, ne bih voleo, ali možda bi se meni to desilo kao, eto, kao možda, ne znam, neka popularnost, pa kao neka slava, ali opet, s druge strane, mi pričamo o slavi u ovoj zemlji. Nije to, ne možemo mi da se ni po čemu poredimo sa, mislim, uvek se pravi ta paralela Hollywoodom, na primjer, ili Bollywoodom na kraju krajeva, ili mislim, da. Tako da, ne znam, mislim, malo pre sam spomenuo Vesnu Trivelić, ona je jedna od ljudi koje sam ja upoznao, dakle, ne od svih, od 100% ispitanika, jedna od naj, po znacima navoda, normalnijih kolega, ljudi koje ja poznajem, a koji su toliko u svom životu radili. I ne po mom subjektivnom mišljenju, nego po mišljenju publike koje zaista voli, na primjer. Nacije celog regiona, da. Da. I eto, na primjer, kažem, ona je meni pokazala svojom jednostavnošću kako može i tako. Mislim, kažem, verovatno je to neki razgovor sa samim sobom, onako jedno stajanje pred ogledalom da vidiš ko si ti, šta si, što si tu, zašto želiš da ostaneš tu gde jesi ili možda ne želiš da ostaneš tu gde jesi. Ali to nekako sve jednostavno. Mislim da ne filozofiramo, mislim, ne ti i ja, ali mislim da prosto, kažem, zato stalno ponavljam tu reč, da ne mistifikujemo sve to. Stvarno, možemo pričamo najnormalnije, mislim. I stvarno mislim da je lepota zapravo u tome.
da i ta razmena i da ljudi saznaju i ko ste vi, da jeste vi ljudi od mesa, da, od krvi i da imate i svoje lomove i svoje dobre i loše, da, strane i kada ste veseli na sceni, a kada se iza dešava nešto što vam nije baš lepo u životu, sve to mora da se prođe i da se pregrize. Da, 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 pa da, jeste. Nije lako. Pa nije, nije. Nije. Mislim, pa kako da kažem, ne znam, svi imaju lomove nekako, mislim, zato kažem kojim god poslom da se neko bave. Evo, juče bila ili prekjuče na provjeru, mogu setim, neka nervoza neka zajednička, mislim, na glumce. Pa kao šta ti ovo, šta, mislim, nisu to svađe, to su prosto sukobi, to je sukob mišljenja i ide premijera i naravno to je ta poslednja 3-4 dana je kao da smo svi u drugom stanju, mislim. Da, da, da. I radna temperatura, to što kažeš, više nije 36 stepeni, sada već ulazi u 40. Mislim, sad nemamo temperaturu, ali i onda u nekom trenutku kao šta ti ovo, ma ne, stavi ovo ovde, ne, treba izađeš s ove strane. I onda u nekom trenutku Spasu rekao, dobro, znam, okej, znam. Otprilike, ako je rekao, znam koliko ste teški svi pre premijere. I to je to, to mi nekako svi znamo, to svi reditelji znaju koji su radili sa glumcima, posebno koji su radili u pozorištu, to znamo i mi, nekako to osvestimo, ne znam, uključimo to i onda kao dobro, da, desi se taj lom u glavi, neka vrsta nesigurnosti, kao da li sam dovoljno dobar, da li ovo, ne, da li će publika da shvati, ipak ne moram ovde jače i tako dalje. Ali publika sve shvati. Nama je zadatak da mi i ne podcenjujemo i ne precenjujemo publiku. Publika je ono što smo mi, ona je, kako da kažem, podjednako obrazovana, informisana kao i mi sa scene. Tako je. I nemamo mi uopšte taj luksuz, posebno da je podcenjujemo. Nikako. Spavaš li pred premijeru i u stvari kako spavaš kad sad treba tek da izađe? Sve ste to spremali mesecima, ali sad treba sud publike. Kao što kažeš da kaže, najlepše je kada se smeju, da, aplaudiraju, ali može da se desi da nema reakcije. To se dešava. Da, da. Za sve u životu. Naravno. Pa, a to nije lako isto. Da, pa nije lako, posebno u komediji. Mislim, to je sad, sad tu dolazimo do one priče o egu. nije lako tome da nas onako, kako da kažem, da nas uvuče u neki, u neku dodatnu nesigurnost. Kažem, posebno ako je komedija, jer ja sam stanovišta da, mislim, napravimo mi nekada i neku predstavu koja je zaista fantastična, neku predstavu koja je malo manje dobra ili za koju mislimo da je manje dobra, a nekako kod publike se desi da su to zaista, kako da kažem, i ne samo posle premijere, nego i kasnije kroz reprizne izvođenja, da su stvarno ovacije, da se, ako je u pitanju, ili smeh ako u pitanju komedija. Ali kažem, stanovišta sam da nema ništa gore od toga kada publika dolazi da gleda komediju, dakle sa znanjem da je to, sa željom da je to komedija, a mi možda nismo dovoljno uspeli, kako da kažem, u tome. Kažem, posle predpremijere koja se dogodila, i sada nam je odgovor na to pitanje, zato je lakše. I sada, otprilike, i možemo da spavamo, jer smo prosto osluškivali reakcije sinoći kada smo u nekim scenama i kada smo na sceni i kada nismo iza. I sada smo nekako sigurni da će to, kažem, to su predpremijerne i premijerne publike, to su specifične. Ali mislim da smo stvarno uradili dobar posao i stvarno mislim da, konkretno ovoj predstavi pričam, i mislim da će se publika vraćati da gleda ovu predstavu. Što jeste dobro, to se dešava mnogim predstavama ovde i godinama, neke se igraju i decenijama, da, pa se publika vraća, a iz ugla publike nikad te predstave nisu iste. I u tome je čar pozorišta. Da. Nikada nisu iste. I ne samo... I vidimo, kada nekoliko puta gledamo, jest, šta je tu nešto drugo, novo, da, koliko ste vi drugačiji, novi, ali to je zato što i vi osluškujete publiku. Jeste, i ne samo iz ugla publike da nisu iste, nisu ni jedno izvođenje, nikada nije isto ni nama, prosto nijedno. To ne znači da je to jedno tako kao improvizacija, pa kao eto, kao kako nam padne. Ne, mislim, improvizacija jeste
ne mogu da kažem poželjna, nije poželjna, ali je jedna vrsta sposobnosti. To takođe ne ume svako. I to ne znači da je manje dobar glumac ili glumica. Ali nekada improvizaciji nema mesta u određenim predstavama, što žanrovski, što kako da kažem, konceptualno, brejteljski, zavisi kako je postavljena. Improvizacije kod ovih malo pre ljudi koji obslužuju scenu ne sme da bude. Oni su ljudi koji su uvek tačni, koji, kako kažem, tačno u sekund. Da, to je to, to je mašina koja, koja radi, koja mora uvek bude podmazana i tako dalje. Zato je bitna ta energija oko scene, van scene, na sceni. Ne samo dok je publika u sali, nego i dok su probe i onda naravno kad dođe publika, mi ovo sve radimo, kažem, samo isključivo za publiku. Ja zato i volim pozorište, u stvari to je možda odgovor na tvoje pitanje, baš zato što nijedna predstava nije ista. Ne znam, tog dana, ne znam, pala kiša, a i nama neki pritisak padne, nemam pojma, kao i gledocima, publici i tako dalje, prosto nije. Okolnosti iz kojih neko gleda, ja kad gledam neku predstavu po nekoliko puta i posebno u narodnu predstavu koja je u produkciji Narodnog pozorišta Niš ili čuvenog kina od pre koliko, 13, 14, ja mislim 15 godina sada, da, pa ne znam, Ministarku, pa onda, dobro, u stvari u mjuziklu Cegne leto nebo igram, ali eto, ta predstava apsolutno nikada, odnosno reakcija publike nikada je ista, iako on ima svoje trajanje, nikada nije duža, ne može da bude duža, ne može da bude kraće, mi imamo songove koje traju tačno toliko, koliko traju, tako dalje, ali to je, na primjer, eto, ta predstava je moje divno iskustvo s ovim pozorištem. To je moja prva predstava u ovom pozorištu, takođe sa pokojnim Desimirom Stanojevićem. I sećam se, i to i dalje, ta predstava se trenutno ne igra zbog COVID-a, zato što nas je mnogo na sceni, publika zna, i zbog predostrožnosti, ali ta predstava se zaista, to je jedna od predstava koja se stvarno ide na kartu više, koja je po mesec i po danu napred. Posle premijere 2017. evo 2021. posle 4 godine i dalje rasprodata, ako ne računamo proteklu godinu. Da, i tako čekamo da je uskoro. I mi, mnogo nam se igra. A i neophodna nam je i ta uopšte interakcija i muzika, da. Kao što si rekao, i songovi, poznata melodija i da. Tema i sve nešto što nas ispunjava. Da. Ajde da mi kažeš šta su ti snovi? Što se tiče uopšte umetnosti glume tebe lično. Da. Možeš da nam otkriješ. Da, da. Pa, snovi su mi da, mislim, znam da si rekla umetnost i glume i mene uopšte lično. Prvo ću da krenem od toga. Snovi su mi da ostanem u ovom gradu. Ja sam to relativno skoro shvatio da ja zapravo jako volim ovaj grad, da ga volim mnogo više od mnogih gradova u ovoj zemlji. Ne iz nekog onog, kako da kažem, lokal patriotizma. Ovaj grad mi jako prije, ovaj grad je stvarno moja mera. I nekako i geografski, i stvarno mislim da se razvija. Stvarno to mislim. Samim tim, s obzirom da sam glumac, samim tim i ovo pozorište. Dakle, to mi je jedna od želja, da prosto budem deo ansambla ovog pozorišta. Tome se nadam i to će se, Bože zdravlja, sigurno desiti nekada. Da ovde osnovim porodicu. Prijaju mi generalno, kažem, mislim manje, Niš nije mali grad, ali je manji od Beograda, zato kažem to. Po pitanju toga da li imam želju da odigram neku konkretnu ulogu, na primjer, kako da kažem, volim ja ruske pisce, na primjer, ali nemam konkretno, volio bih da igram ovaj lik. Ja više volim, kako kaže, više volim... kad su u pitanju želje, imam više ljudi sa kojima bih voleo da radim. Kao što je, na primjer, reditelj Kokan Mladenović, kog ja jako volim. Da, znam. Dugo, dugo, predugo. Jako volim, gde god. Sigurno ćemo se sresti, Kokan i ja, negde u nekom pozorištu, nekada. Sa, recimo, kažem, Vesnom Trivulić, sa Andrašom Urbanom, to su nekako rejte, i mnogi drugi, sa Jagošem Markovićem. To su ljudi sa kojima bih jako volao da radim po pitanju onog učenja sa početka priče, pa šta god. I volao bih da, mislim da mi u stvari to najznačajnije,
da u ovom poslu, ja kažem, ja pozorište volim više od svega, nemam ja čak i neke ambicije da sad, kao ne znam koliko snimam i tako dalje, imam u smislu egzistencije. I tu se moja ljubav prema tome i završava, iskreno. Mislim, to nije toliko popularno reći, posebno sada kada je hiperprodukcija po pitanju TV projekata i filmske produkcija. Ali mi je najveća želja da u ovom poslu glumačkom trajem. I da, kao malo pre kada si mi postavila jedno od pitanja, da takođe nemam pauzu koja bi bila, na primjer, duža od godinu dana. Ne znam iskreno ni kako bih se, dovoljno duga bila pauza što se tiče korone i po pitanju našeg rada, iako smo igrali predstave i tada, kažem, sa merama, ali samo prosto nekako da trajem, da se trudim da budem, da me gledalci ne shvate pogrešno, cenjen, ali ne slavan, nego prosto da nekako nikad ne razočaram ljude. To je možda ujedno čak i najveći strah, da nikad ne razočaram gledalca, odnosno publiku. Sigurno ću biti mnogo puta u nekoj budućoj tamo karijeri ili profesionalnom bavljanju ovim poslom i loš, i bio sam loš, i tek ću, ali to nekako, a bio sam i dobar, mislim, ako mogu kažem, ovo mogu i ono, i to je sve nekako urok službe. Prosto bih volio da nikad ne razočaram. Ali ne samo gledalce, nego i svoje kolege. I stvarno mislim da, posebno po pitanju, kažem, te etike i ponašanje u odnosu prema poslu. To mi, mislim, možda zvuči, opet kažem, kao floskula, opet se pozivam na to, ali stvarno mi je to najznačajnije, kažem, iznad svega porodica. Puno ti hvala na iskrenom razgovoru, na onome što si nam sve otkrio, a tek ćemo da otkrivamo, tek ćemo da pratimo tvoj rad i ti se uvek rado odazivaš medijima, kao što sam rekla na početku, shvataš ti šta je moć medija, odnosno da svi mi radimo, da jesmo na jednom putu. Da, pa i sad si me podsjetila da nisam odgovorio do pitanja. Da, mediji su jako važni. Mislim da se i lokalni mediji, niški, kako da kažem, razvijaju. Mi, glumci, osjećamo vaše prisustvo. Kad kažemo u poslednje vreme, mislim jedno poslednje 2-3 godine posebno, možda i duže, ali kažem, ovo je moj utisak, subjektivni, ne zamerite mi. I ne samo na premijerama, čak i na repriznim izvođenjima, na konferencijama za novinare. To se vidi u onim, ispravi me, kajronima, ali tako, koliko puta se na svim medijima i na Belamiju najavljuju predstave, najavljuju reprize predstava. To nama, marketingu pozorišta, to glumcima stvarno jako znači. To znači da smo i mi vidljivi. Mislim, ne kažem da sad kao mi smo amblem ovog grada. Mislim, nismo ništa mi uzvišeni, ali hoću da kažem, ljudi koji dođu u jedan grad, u ovaj grad, u bilo koji grad, neki turisti, da li iz inostranstva ili ne, prvo pitaju gde je pozorište, gde je muzej, gde je galerija, ili imate neku reku i hoćemo neki restoran i kafanu. Vi, kao mediji, posebno elektronski, stvarno mislim da pomažete u tome itekako. I to je vaša misija koju, zaista mislim, posebno u poslednje vreme obavljate stvarno divno. Ovo ne pričam, nismo se dogovorili da ovo kažem, ali to je zaista moje mišljenje. Hvala ti što si mi dala šlagvor da to ponovim. Puno hvala, kao što sam rekla, bit će još povoda za dobre razgovore. Hvala ti, sve najbolje sa ovom najnovijom predstavom, ali bit će ih još mnogo i bit će povoda, pričat ćemo mi još. Hoćemo. Jeste izuzetno, hvala tebi.